A, momci, da li znate da idemo na praznike uskoro? I gde idemo? Na putovanje! Cool! Mislim da ću se tu prvi put poljubiti sa Kostijom. Da, momci, putovanje, ali nema mnogo vremena da sve to organizujem, pa sam morao da pitam nekoga da mi pomogne. Nastavniče Mike, možete se osloniti na nas. Učinit ćemo da ovo putovanje bude nezaboravno za sve u školi. I pronaći ćemo najveću i najbolju kuću. Najbitnija stvar je da tu bude tajna soba da se mogu ljubiti sa Kostijom. Dime, jesi li čuo? Stella rekla da ćemo se poljubiti u tajnoj sobi. Kosta, čuo sam. Tajna soba je vaša jedan dan, a moja je sledeća. A s kim ćeš se ti poljubiti? Sa Dijanom, naravno. Ajde, futbaleri, smirite se. Možda uopšte neće biti tajne sobe. Nastavniče Majko, odlučila sam da moramo iznajmiti dve kuće. Jednu za vas, a drugu za đake. Šta ako budemo igrali drugačije igre? Da, u poljupce ili u skidanje odeće. O, mi želimo tako putovanje. Jedna, smiri se, već imamo organizatore. Šta, nastavniče Mike? Koji organizator? Devojke, uđite. Kako da izaberem manikir koji će mi sigurno odgovarati? Beli, ružičasti ili možda tamni? O, znam, dragi moji, vi mi možete pomoći. Preuzmite moju novu igricu Dijanin grad i eksperimentišite sa mojim noktima u salonu lepote. Podelite šta ste izabrali i recite nam koja je vaša omiljena boja. Link do igrice je u opisu. Zdravo, 10. razredu! Nastavniče Mike, šta je to? Jesu oni organizatori? Stella, oni ne organizuju ništa. Nastavniče Mike, a šta sa nama? Mi smo navijačice, zečice, vaše učenice, mi moramo biti glavne. Navijačice, zečice nisu više glavne, tako je cool čuti tako nešto. Žabe će učiniti ovo putovanje nezaboravnim. Pa, bit će cool za nekoga. Ali ostalima neće. Zečice. Znate, nastavniče Mike, ako su žabe glavne, mi ne idemo na putovanje. Devojke? Ne, Dijana, ja idem, želim da poljubim Kostiju. Slušaj, Stella, zar ga ne možeš poljubiti u školi? Mi ne idemo, jasno? Nastija, bit će igru, skidanje odeće, mi idemo! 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 Dijana, između ostalog i ti ideš. Drugari, idemo svi, pakujte kofere. Jel se spremni? Da li vi to mislite da se zabave? Mnogo zabave. Spremni smo. Idemo da se zabavimo. Spremite svoje vreće za spavanje, zečice, vi spavate napolju. Nastija, kako je nastavnik Mike mogao? Kako je mogao da dopusti da žabe organizuju sve? Ne znam, Dijana, pa šta, zar ne idemo na putovanje? Ići ćemo, samo ako smo mi organizatori. O, zečice, smirite se. Vi ste luzeri. Momci, možete dati novac za putovanje žabama, novac morate doneti sutra. Karina, ja ću poneti najkraću majicu, najkraći šorc na putovanje i balzam za usne. Ako se budem poljubila sa nekim, trčeće za mnom. Razumeš, sigurno. Dođe, vole, ja mislim da me roditelji neće pustiti. Zašto? Pa, zbog prošlog putovanja. Ne veruju mi više. A Karina, moraš ih ubediti, ja neću da idem bez tebe. O, šarene devojke, bežite! Bando, ovde je zauzeto. Napolje. Dosta. Kada ćete biti izbačeni iz škole? Ej, ne pričaj puno. Toalet je samo za bandu. Idemo. Momci, cela škola ide na putovanje. Mi moramo da idemo takođe. Neće nas povesti sa njima. Niko nas ne voli, ne možemo da idemo. Znam, Fluffy, priči sa svojim dedom, on bi nas mogao odvesti tamo. Jano, gde idemo? Mi ne znamo adresu. Brosti, glupci, mi ćemo pratiti autobus sa Fluffyjevim dedom. Pa, ako pristane... Fluffy, moraš ga naterati da pristane. Jano, Fluffyjev deda ima jako stari Opel, mislim da neće moći da prati autobus. Šta onda da radimo? Deda će pristati i Opel će ga pratiti. Okej. Okay. Luzare, šta ćete vi da radite na putovanju? Da čitate knjige? Futbaleri, okej. O, da li to i futbaleri idu takođe? Naravno. Imamo jednu važnu misiju. Morate naći kuću za tajnom sobom. Pa, Gigi, meni treba posebna soba. Da, mora biti jedan veliki beli krevet sa pogledom na prirodu, razumete li? Wow. Gigi, smiri se, nema posebnih soba. Momci i devojke će biti odvojeni. I nema nikakvog belog kreveta. Gigi, šta ćemo da radimo? Da li da idemo na ovo putovanje ili da uzmemo novac nazad? U redu je, Patriče, naći ćemo odvojenu sobu. Idemo! Smiley? Kako se kaže, da li vi idete? Naravno. Smajlik, da li im ti to daješ novac? Da li i vi idete na putovanje? Dijana, cela škola ide, idem i ja, zar ti ne ideš?
Ne, mi ne idemo, zato što su žabe organizatorke. Mi moramo organizovati ovo. Ove žabe su rekli da ćemo spavati u vrećama za spavanje. Košarkaši, bit će zabavno, jako. Neće ti biti dosadno. Žabe, začepite. Smiley, kako odeš na ovo putovanje, neću ti to zaboraviti. Dođe, Valentina, mi smo želeli da idemo. O, ma smiri se, košarkaši, vi idete. Ovo zapiši, košarkaši će dobiti najbolju sobu. Smaj, šta bi trebali da radimo? Dijana ne ide, šta sa nama? Dijana ne ide, ali mi idemo. Kostja, Dijana ne želi da ide. Zar ne vidiš, ni Stella ne ide. Pa s kim ćemo se ljubiti? Šta sa kim, sa žabama? Idite svi, dajte novac i zađite s kafića. Patriče, ne budi uznemiren, možeš se popeti u sobu kroz prozor, razumeš? Pa treba mi kanap, Gigi, nemoj da zatvaraš prozor. Patriče, jesi primetio nešto? Ne, Gigi, nisam. Patriče, imam novu haljinu. Ajs! Šta? Šta žabe? Niste ništa naučile? A da li ćete dati novac za putovanje? Ili ne idete? A tvoja Nastja sigurno ne ide. Ja idem, žabe, daću vam novac odmah. Dosta mi je tome, neću ni da proveravam ovo. Nastavniče Mike, moramo ozbiljno da razgovaramo. Dijana, zar ne vidiš, proveravam sveske, nema ovde šta da se razgovara. Nastavniče Mike, mi ćemo razgovarati sa vama. Ko su vaši omiljeni đaci, mi zečice ili one tamo žabe? Devojke, ne razumem šta se dešava u učionici, šta želite? Nastavniče Mike, kako? Kako ste mogli dati da žabe organizuju sve? Nastavniče Mike, molimo vas da mi budemo glavne. Molimo vas. Devojke, kasno je, ne mogu ništa da menjam. Žabe su već sakupile novac i našla kuću. Gde ćemo da idemo? Znate šta, nastavniče Mike, bit će vam žao. Žabe imaju plan. Zaista zao plan. Nastavniče Mike, iskreno govoreći, mi to nismo očekivale. Devojke, da niste spavale toliko dugo, izabrao bih vas. Ne, devojke, ovo ne može ostati ovako. To je previše. O, zečice, ostali kažu da vi ne idete na putovanje. Bilo bi baš cool bez vas. Zečiće, vi ste užas. Lafi, smiri se. A ja opet ova šarena. Slušaj, Jano, imamo šansu da sve ispravimo. Ali ti svejedno nećeš ići. Niko te ne želi tamo. Mi ćemo takođe ići i organizovat ćemo žurku za sebe. Zabavljat ćemo se. Vidi, ja sam navijačica. Tomo, ne dira ništa! Jesi tu da gledaš ormariće? Smajlik, šta radiš ovde? Mislila sam da se pakuješ za putovanje. Da. Sa žabama. Dijana, ajde, svaki dan sam kući s roditeljima. Hoću da ode malo na svež vazduh, da se opustim pre svega i ti treba da ideš. Koga je briga za žabe? Devojke, bilo bi dosadno bez vas. Hajde da idemo. Hajde sa nama. Znaš šta, Smajlik, ti si moj momak i mogao si reći da ne želiš da ideš na putovanje. Ako košarkaši idu, niko neće ići. Razumeš? Ali u redu, košarkaši, mi ne odustajemo. Napravit ćemo pobunu u školi, da. Dijana, umana sam od toga da te nagovaram da pristaneš. Ako ne želiš, neka bude tako. Opametite se. Sečice, dajte mu novac pre nego što bude kasno. Lepo se provedi, Smajlik. Dijana, šta je sa pobunom? Hoćemo li lepiti plakate po školi? Ne, devojke, plakati nam neće pomoći. Uradit ćemo nešto drugo. Ja čekam. Wow, šta je njihov plan? O bože, ne mogu se ovako oblačiti za školu. Kostja, razboleo sam se, šta je to Dijana obukla? Devojke, idete li na putovanje? Biće zabavno. Nema ništa da se vidi, budale. Mi smo zečice i ovo je naš bunt. Zečice su najbolje, zečice su glavne u školi, zečice moraju organizovati apsolutno sve. Strašno, zečice su odlučile da naprave pobunu svojim dolaskom. Kakav je to horor, mislila sam da zečice nisu sposobne za druge stvari. Pusti, izvini, meni se sviđa. Dima, ja ne znam šta ti voliš, ali Stella izgleda super. Zečice, ne možete to raditi, već smo iznajmile kuću. Sa tajnom sobom, Dima. Momci, podržite nas, zečice. Mi ćemo napraviti bolje putovanje nego žabe. Da, žabe su pacovi. Idete sa nama, bit će nezaboravno putovanje. Zečice su najbolje, zečice su cool, zečice su gazde ove škole. Kako je to buka? Devojke, da ste to obukle?
Nastavniče Majko, one ne izgledaju kao đaci. Ova odeća nije za đake. One ne smeju biti ovde u školi. Nastavniče Majko, ovo je naša pobuna. Nastavniče Majko, to je zato što one nisu glavne i ne mogu to da prihvate. Strašno. Mi smo već sve organizovali. Nastavniče Majko, molim vas, recite im da prestanu, stvarno. Nastavniče Majko, banda nas je pritisnula u toaletu. Tuži, babe! Pričamo ovome sad. Zečice, obucite se. Ja ne pitam, ja zapovedam. Ne, nastavniče Majko. Dok mi ne budemo organizatorke putovanja, mi ćemo protestovati. Zečice su glavne, zečice su cool, zečice su najbolje. Zovem vaše roditelje, čija ovo bila ideja? Dijanina, naravno, ona je vođa. Nastavniče Majke, ja se ne plašim roditelja, samo da znate. Zečice su najbolje, zečice su cool. Smajlik, molim te, hajde idi na putovanje, slobodno. Zečice su najbolje! Nastavniče Majk, zaustavite ovo! Dobro, stari, čekaj! Zečice su glavne! Želeo sam da ovo putovanje bude super i veličanstveno, ali ovde je došlo do neke zabune među vama. Da, do zabune. I to sve zbog zečica. Izbacite ih iz škole! Vidjet ćete, škola će se promeniti! Bolje vi vam uvijete žabe! Žabe. Nastavniče Majk, molim vas, predajte ovo putovanje nama, mi ćemo sve srediti. Da, nastavniče Majk, predajte ga! One to mogu, obećavam vam. Tina, ako ne želiš da idemo, neću ići. Zašto se tako obukla? Pogledaj, Dima futbaler ne skida pogled sa tebe. Briga me, Smajlik, to je protest. Odlučio sam, ukoliko postoje takve probleme u školi, putovanje je otkazano. Šta se dešava? Da, putovanje je otkazano. Nastavniče Majk, kako to mislite? Jeste li srećne, dečice? Vratite nam novac! Zelena, šta su to uradile? A mi ne idemo nigde. Šta će biti sa poljupcem sa Stelom? To je to, nema putovanja, nema tajne sobe. Jeste li srećne, začice? Nećemo igrati igru zbog vas. Igru skidanja. Šta da radimo? Šta? Ostaćemo u školi. Ups, naš protest nije uspeo. Društvo, lajkujte video, pretplatite se na naš kanal, kliknite zvonce i čekajte naš sledeći video. Ćao svima. Tijera, idi presvuci se. Znaš šta, Smajlik, da si me podržavao, ovo se ne bi desilo.